i da vidimo šta dalje, pošto više ovako ne možemo da živimo 7 meseci bez plata. 4 meseca bukvalno, eto, bukvalno ne radimo. Znači na ulici smo, bukvalno neće ni da nas pošli kao tehnološki višak. Zdravstvene knjižice nemamo do oktobra meseca. Znači ne možemo da se lečimo, više ne znamo šta drugo da radimo. Eto, organizujemo ćemo taj prevoz do Beograda, eto, da odemo do Republike Vlade, do Ivice Dačića, da vidimo šta on može da preduzme, pošto evo, drugi ne mogu da nam pomognu nikako.